ako bih vam rekao, ne znam odakle da počnem, vi biste mi kazali počni od početka. Pa evo, ne znam šta je početak kada je uništavanje šuma, kada je šumski fond u pitanju. Evo, česti su požari, ne pričam samo o Srbiji, ovo skoro se, ajde da kažemo, doveo pod kontrolu požar na Vršačkom Bregu i to je sada sanirano, ali evo, imali smo i u Valjevu i na Divčibarama nekoliko požara. Ajde da zanemarimo Valjevo, ali šume su ono o čemu govorimo. Dragi Stomić, šumarski inženjer, inače čovjek koji vodi organizaciju Eko Šum, ima jednu dobru, da tako kažemo, priču o tome i svakako potkrepljenu podacima gde se sada nalazimo, koliko to imamo šume, šta to sečemo, imamo li šta da sečemo, koliko i u kojoj meri to radimo. Gospodine Tomiću, dobar dan i dobrodošli. Evo nekoliko pitanja za početak. Zavisi kad je ko ustao. Ja sam u pet, tako da mi je već odavno dan. Ali evo, rekao se, napočnemo od početka. Pa šta je početak u čitavoj priči? Pa izgleda su cene početak. to izgleda da jesu cene. Evo, ono što je država ograničila, ajde da krenemo od peleta, je 320 evra, dakle po toni, odnosno 38.000 po toni. Siguran sam da će, volo bi da grešim, da će i cena kubika drveta izaći na 10.000 dinara od septembra. Da li će to tako biti ili neće, i 8.000 je mnogo, pogotovo za ljude koji nemaju baš mnogo sredstava da sve to obezbede sebi. Pa kažu, kako to cena drveta u Srbiji veća nego cena u Austriji? Mislim, stvarno, ono, na prvi pogled izgleda nemoguće. Međutim, ako uzmemo podatke pa sagledamo, pa vidimo da Austrija ima tri puta više šuma po stanovniku nego Srbija, onda dolazimo do odgovora, znači da je tri puta veća i ponuda cene. Da, ovdje imam upravo i tu tabelu, ja mislim da ćemo i dobiti na ekranu. Naime, Austrija 1,01 kubik po stanovniku. Hektara po stanovniku. 1,01 hektar. A Srbija 0,3 hektara po stanovniku, da. Što je... Srbija je pri samom dnu, ako pogledamo celu tu lestvicu, ona je pri samom dnu što se tiče površina šuma po stanovniku, gde je i glavni odgovor. Inače, cenu formira tržište, ponuda i tražnja. Ove godine smo imali podizanje tenzija, kako ćemo se grejati, šta će biti, kako ćemo preživjeti zimu, pa su onda i svi oni koji su uzimali manje drveta, uzimaju više. Oni koji se nisu baš grejali na drva za rezervu, uzimaju drvo. Tako da je potražnja odjednom porasla, samim tim čim je porasla potražnja, porasla je i cena. I sad to je pitanje koje je na neki način kompleksno, ali da treba sagledati detaljno, analitički, sa svih strana, sveobuhvatno i tako prići i rešavanju problema. Sa ovim problemom se nismo bavili pre godinu, dve, tri, kad smo masovno izvozili drvo u Kinu, kad je na sve strane izvoz išao iz Srbije, pa smo izvozili smo drvo u zemlje koje imaju daleko više drveta nego mi. I onda se pitamo šta nam se to dešava. Ako bi sagledali kompletnu problematiku, onda bi srazmerno tome morali i da damo odgovore kako nastupati i šta raditi u tom pravcu. Prvo treba da definišemo koliko to srpske šume mogu da daju godišnje uz održivo gazdovanje, da ne uništimo šume, s jedne strane. S druge strane, moramo znati koliko to ljudi se greje na drvo, koliko se greje na pelet, koliko se greju svi oni koja je potražnja, koliko nam je u stvari potrebno i koliko imamo. Što kažu ono, opruži se spremi gubera. Da li u tom smislu već postoje neki, sigurno da ne postoje detaljni, da postoje, uslovno rečeno, taj neki katastar koliko to ljudi greje na određene vrste goriva? Ima li okviran bar neki podatak? Što se tiče, mi ne znamo ni koliko možemo da sečemo godišnje, šta to imamo. Što se tiče državnih šuma, to je uređeno i zna se tačno koliko godišnje u državnim šumama može da se poseče, a to je ispod polovine šuma. U privatnim šumama takve podatke nemamo. U privatnim šumama površine postoje podaci, oni koji se koriste iz katastra. Ti podaci iz katastra su apsolutno zbir netačnih podataka, može se i tako reći, tako da nam to ne znamo prvo koliko to možemo imati s jedne strane. Sa druge strane, nemamo podatke koliko se ljudi greje na drva. Pošto ide sada popis, bilo bi dobro da se to uzme u razmatranje i da se faktički evidentira da bi mi znali koliko ljudi koriste drvo za grejanje. Sa druge strane,
trebamo da sagledamo da li to imamo još nekakvih resursa, šta to možemo uraditi. U Srbiji postoji nekoliko desetina hiljada hektara državnih šuma kojima niko ne gazduje. Faktički... Kako to može biti? Pa može biti jednostavno kada su sve zadruge otišle u stečaj, šuma je ostala, nije otišla u stečajnu masu, te šume čak pojedine se vode kao društvene šume na zadruge koje ne postoje već desetinama godina. Znači stačije ničija praktično. Apsolutno. Također mi smo do skora imali, evo recimo primjer Valjeva. Grad Valjevo ima nekdo oko 500 hektara šum. To na što sam potencirao godinama, godinama se ništa nije preduzimalo, tek skoro je to dodeljeno agrorazvoju da gazduje. Znači, grad Valjevo ima 500 hektara šuma. Koliko ljig, recimo, od zadruge Kradina Luka, koliko ti šuma ima, ne znaju ni oni sami. Pogotovo na Suvoboru, na Rajcu gore. Apsolutno. Tako da izvučemo sve moguće rezerve, gde to još ima šuma koje se mogu koristiti, faktički da bi s jedne strane povećali ponudu. Jer ako povećamo ponudu, zasigurno će cena ići niže. Znači, trebalo bi to uraditi, ali to je cela Srbija. Ako se uzme cela Srbija, to će onda doći do nekakve ponude više i te šume će se čuvati i gazdovati tim šumama, a ne da budu ničije. Jednom prilikom premijerka Brnabić reče pretprošle godine da smo za ovu godinu zakasnili što se tiče nekih značajnih akcija za sprečavanje zagađenja, ali u svakom slučaju to može da se primeni na ovo što sada pričate. Za ovu godinu i za sledeću smo svakako zakasnili da se napravi taj popis, to je jedan težak posao, da se sve to, što naš narod kaže, raščivija, da bi se znali gde smo i kako smo, ali ima još jedna zanimljiva stvar. Vi znate i sami, gospodine Tomiću, bolje od mene, ali ja sam često hodao i po planinama, po Vencu Valjevskih planina, samo o tome da pričam. I dobro znam da je uz te puteve su bili, koliko je, čini mi se, dugačak put, toliko su i sa jedne i s druge strane kolovoza stala drva spakovana. Otiđite sada na Medvednik. Nema. Otiđite na bilo koju drugu planinu. Nema. Da li je to zato što su ljudi upravo su u tom brskom predelima, dakle i gaj malina, ljudi su imali odličnu cenu maline i ove i svakako prošle godine. Nije ni loša cena kupine i prosto nemaju potrebu da bi sebi nekako popunjavali budžet da uđu u šumu i da je seku. Pa radovi u šumarstvu, seča šume, jedan od najtežih poslova. Ljudi pribegavaju da prodaju svoju šumu kada moraju. Tako da, ako oni imaju već obezbeđena sredstva, bolje da ja tu šumu sačuvam, da još malo da ne diram. Samim tim i tu je. Znači, ove godine nekako imamo sklop svih elemenata, počevo od toga da je početkom godine podignuta tenzija. Pa imamo i to da su ljudi obezbedili pare na drugi način i sve to kad se dovede u kontekst, onda nije ni čudo zašto je ovakva cena. Ova cena zasigurno će nešto klizati. Kada? Pitanje je, ali neće mnogo. Jer cena rada dosta učestvuje tu najmanje pola od te cene, recimo za 25-30 eura je cena seče iznošenja do puta, a plus gde su troškovi prevoza i svega ostalog. Ali u suštini, oko preduzimanja mera, mi smo, recimo, vlada je donela uredbu prošli put zabranjeno izvoz oblovine. Ogromno drveta oblovine, svega zabranjeno, međutim, nije zabranjen izvoz cepanice. Pa su ljudi lepo iscepali, pa onda je izvozili to. Jer mi izvozimo u zemlje koje imaju daleko više od nas šuma. Od nas šuma i šta mi to radimo? Znači, moramo sve obuhvatno da sagledamo. Prvo, kako da uredimo ono što imamo, kako da iznađemo modusa za sve te druge šume koje postoje da se stave u funkciju, sa druge strane, kako da ograničimo, ali prethodno da shvatimo da smo mi, što se tiče stanja šuma, može se reći u ponajgorem stanju, u okruženju. Hrvati imaju daleko više šuma po stanovniku, Bosanci takođe, Rumunija, Bugarska, Austrija, sve druge zemlje imaju i daleko veću šumovitost i više šuma po stanovniku i kvalitetnije šume. Jer mi imamo, što imamo ono šuma, evo recimo područje Valjeva, oko 25% su državne, sve ostalo su privatne. I sad, specifična je situacija u tim privatnim šumama što jednostavno domaćina više nema
nemaju selo, otišli su. Te vlasnici tih šuma žive ili u Valjevu, ili u Kanadi, ili u Austriji, ili bilo gde. Oni nemaju pojma da im je šuma. Ali, mnogi to dobro znaju. Znaju komšije. Pa koriste. Jedna koleginica skoro reče, kaže, meni je godinama komšija prodavao drva iz moje šume. Ona to uopšte nije ni znala. Tako je. No, šta je još ovde karakteristično, što se često ljudi javljaju, i pre neki dan čovjek je došao da razgovara sa mnom šta da radi, on zna komu je krao šumu, ali ne sme da prijavi. Kaže, ja ne sme. A drugi dolazi gde mu je zaprećeno, gde mu je rečeno, ti imaš decu. Milion stvari... Tako to već zalazi zaista u obliku ozbiljnog kriminala. To je faktički, i to je polako počeo da raste od 2010. 11. Pa polako ljudi ti koji se bave drvetom, koji se bave krađom, koji se bave polukrađom, šta znači polukrađom? On će da kupi jedan deo, da vama isplati odmah, a posle toga vi odete tamo, nema šume uopšte. A to mu niste prodali, on kaže, pa nemam ja pojma. Jer faktički on je pokriven s papirima, a ovamo je isekao celu šumu. Tako da je krađa drveta izuzetno postala unosan posao, posebno što ove državne šume imaju šumari, imaju čuvare šum. I oni to moraju da čuvaju. Ako faktički ne prijave, on mora platiti od plate. On je odgovoran, da. On je odgovoran, materijalno odgovoran. A što se tiče privatnih šuma, kad najveći deo vlasnika i ne zna gde im je šuma, a ako treba da tuži, on mora da izvede geometar, mora da dokaže dokle njegove, da plati sve to, pa kad se sabere, pitanje neizvesno je da li će on što dobiti, on odustaje. I to se razvilo u celoj Srbiji, tako da bi tu možda je i prioritet da se sačuvamo nešto to što imamo šuma za te buduće generacije. Nije samo ovde da rešimo ovaj problem za što se tiče cene, nego da sagledamo, ovo je prilika da sagledamo sveukupnu problematiku o stanju šuma i da u skladu s tim donesemo nekakve dugoročne planove da nas ne bi proklinjale generacije koje dolaze. Dakle, ovo što sada pričamo jeste u futuru, ali vidimo šta se dešava u prezentu, u sadašnjem vremenu. Dakle, kako procenjujete kao iskusan čovek, dakle, koji je čitav život, tako mogu da kažem, u šumi, šumarste, dakle, šumarski inženjer, šta nas čeka ove zime? Govori se, i tako jeste, dakle, ograničena je cena peleta, zabranjen je izvoz, ali ko će moći da kupi pelet? Za koga je ograničena ova cena peleta? Ja sam siguran da ljudi koji imaju 20 ili 22 hiljada, neki imaju 30 hiljada i 35 hiljada platu, nema šanse da nabave pelet. Dakle, to je ipak, rekao bih, gorivo za neki uslovno rečeno srednji sloj ili oko srednje sloje, a ona je najsiromašnije kategorije, nema šanse da to nabave. Mogu da kupe drva, ali i drva ne mogu da kupe i neće moći da kupe po ovoj ceni. Gde smo sada? Kako? Šta? Pa mi smo tu pošli nekako od sredine. Ajmo kao da rešimo cijenu peleta. A šta ćemo sa onim najsiromašnim slojem? Šta ćemo sa socijalno udruženim? Šta ćemo sa onim što imaju penziju 10, 15, 20 hiljada? Šta ćemo sa njima? Oni ne ideju se na pelet. Oni treba da kupe drva. Kako da kupe drva? To što država ograničava cene državnim preduzećima za drvo, ne znači ništa. Odnosno, ide na štetu i države i krajnjeg potrošača. Ko tu zarađuje, ko tu slida kajma? Oni između države i krajnjeg potrošača, tako. Oni između koji su prekupci, nakupci, prodaju, oni su tu koji zarađuju. Tako da tu taj problem se zasigurno ne rešava. On proizvodi, ako neke stvari nisu jasno definisane, onda ide manipulacija. Bilo šta, kao što sad, ako se ograniči cena peleta, ako se ne isplati, ma neće ga ovaj prodavati. Ili kaže, čak čujem na televiziji, kaže, mi ćemo ograničiti cenu drveta. Pa zamislite, neko seljako da ograniči cenu drveta, to je nemoguće. Kao što je sad dnevnica za malinu, koliko, 5-6 hiljada, pa ajde da ograničamo cenu dnevnice, nemoguće. Te stvari da ne pribjegavamo, što se tiče struje, struja je jedna na državnom nivou i ona se može ograničiti. A ako vi ovde imate državni šuma manje od polovine, privatni šuma daleko više koje formiraju tržišnu cenu, a to što ćete vi ograničiti u državnim preduzećima, samo pravite uslugu nekima koji manipulišu između. Sa druge strane, moramo imati na umu da u državnim šumama svake godine ostaje oko 10% drveta u šum. Treba sagledati i to, daj da socijalno udruženima, da se napravi koncept, šta ima grad Valjevo šuma, šta može pomoći socijalno udruženim, šta to što ostaje u šumi, može li se to dati socijalno udruženim,
i njima, kaže pa ne mogu oni prikupiti, ne mogu, ali mogu svoje pravo prodati pa će doći do nekakvih sredstava, a to će opet neko drugi izvući. Odnosno, da izvučemo sve resurse što se tiče ponude kako bi smanjili. Ograničavanje cena apsolutno ne znači ništa, samo pravi prostor za manipulaciju. Na kraju, ako neko privatno, vlasniku privatne šume ograniči cenu, ne može. Neće ni da uđe u šumu, neće ni da je seče. Pa normalno, neće. Time on rešio problem, ali će cena kada je nestašica svakako, mala ponuda, velika potražnja svakako ide gore. Evo, gledam gotovo svaki dan ovo veliko brdo levo od mene na gradskoj deponiji koja raste iz dana u dan i pored tog brda je još jedno manje brdo deponovanog drveta. Osušeno je. Moglo je da se to zapali vrlo lako kada smo imali posljednji požar, ali evo razmišljite o me, pa zašto se to ne upriliči da ljudima. Zna se u Centru za socijalni rad koje su ugrožene grupe. Kasnije ćemo pričati s ljudima iz Caritasa koji dobro poznaju također tu čitavu priču. Pa može li to nešto da se uradi? Nekako čini mi se da smo mnogo dobri na rečima, ali slabi na akciji. Ovamo se rasipamo. Toliko drveta mi još imamo koje ne koristimo. Poput toga koje ide na deponije, negde se spaljuje, negde je, ostaje u šumi. Imamo svega toga, ali uopšte što izgleda da svakom problemu prilazimo oruk i kažem, cena otišla, ajde stopiramo cenu, ajde ovo, dajte da sagledamo celokupno sa svih strana, pa da čujemo ljudi od struke, da čujemo i one treće, jer možda ima neku pametnu ideju. U ovoj situaciji, kažem, ako celovito sagledamo problem, ne moramo mi tačno utvrditi koliko možemo poseći i koja je potrošnja, ali možemo približno, na osnovu tih približnih podataka, mi možemo doći da napravimo koncepciju, ali zasigurno nikako ne smemo dozvoliti da izvod ide bez ikakve ograničenja, kao što je išlo proteklih godina u Kinu i ne znam gde sve nije išlo, faktički najsiromašnija zemlja na ovom području maltene najviše je izvozila. To moramo da imamo državni koncept kako sa nekakvim državnim resursom, a i privatnim resursom gazdovati, odnosno da se ne unište šume, da šume ostanu za buduće generacije, da se sa njima održivo gazduje i da ljudi što više budu zadovoljni i da jednostavno se zadovolje prvo one kritične mase, socijalno ugroženi, pa oni siromašni, pa tek onda oni drugi, jer ne možemo da isti aršin za sve. Gospodine Tobiću, hvala vam puno na učešću u tenjem programu. Ja mislim da smo neki način apsolirali ovu priču. Govorimo mi često o tome, ali evo, ja se nadam da će se svi u zimi i tokom zime koja nam prestoji hladno vreme ogrejati. Kažem, nadam se, ja sam uvek za onu polu punu čašu, znači umereni optimista. Nisam pesimista, ali bojim se da to baš neće ići onako kako treba. Hvala vam još jednom. Hvala vam.